Teško. I pozdrav svima braću, dobrodošli u još jedan video, sa vama je Kalu braćo. Danas gazim taj ranked, znači Lux, tu sam sa mojim bratom, igram Da, ranked. znači ja idem Timo, on igra Lux, ono očekujemo da gazimo realno ranked, zato što Lux i Timo nema šta. Iskreno braćo, ono ne mogu solo da pikam, baš su odvaljeni igrači, ne mogu izaći, ono iz jako teško izaći. Da, ne mogu ući u bronzu ili ono Aron, brate, tako da moram s njim igrati, ono, neki lagan win da padne, ono, ja profi supporta Hoćeš reći, odigram. moram brat da mi iskerija game. Ne, moram ja brate iskerijati kroz game sa supportom, braće. Odu da helpa, Brate, pošto ovano bara odade kerija neće. Oh, it's Timo. It's fucking Timo. Lol, what? Red. Kako je? Pa da, pitaš ga odmah, ba, šta hoćeš ići nam budem? Znači, najjači si. Što bi Biza rekao. Kučiš kad si pesak, ba. Da, ali kad dođe bata, niš ne uradi se, kaže, najjači si. Ali ko ne može potrče budala. A nemojte Biza. Znači, braću, sad ću nabacim Kerry, da pokažem mu bratu igram Aeri. Rune sam mu za Aeri, Mana Flow, treći den skoč, kostniki cajti. Bitno kako odigra. Pa nije, brate, uvijek pokažem rune ortacima. A ti ne znaš. Pa batu, sad ćemo vidjeti ko će koga iskirijati. Dobro, ajmo dosta. Jax. Jack batu. Se iskulira, ono. Ćemo igrat, ćemo ksajt na početku, znaš taj feeling. A jeste, Ono, ti ostaneš bez buffa, batu. Ali ne cukati. Ne može se vraći. Bukvalno to kad ti ksa ne igrati se game, onako jebeš blua, jebeš reda, onako. Ali batu misli, ono, udari je nečem u glavu, batu, nema me galje, brat. Bit šta je ovo, ono. Evo, bato, 20 gola sam dobio. Pa zašto si udario Basicom? Pa da, ja mislim Basic udar. Vidio ovo. I think I smell a rat. Znači imamo. Ajde bre, nemoj da me šuriš. Koliko loše ova Morgana igra, ono, pašće neki first blood. Dobro, bak, ima farmac minionima. Čekaj, idemo back malo, ono, nećemo se baš... Aaa, Morgi. Koliko je loša Morgana, ono, od 1 do 1, ba? -7, ba. Dobro, bate, to je jasno. Gle, bato, ovaj. Znači, ja ne mogu da farmam, znači, vidi ova. Šta je sestro? Ej, da Harvey sestra ima ono. Da pomlatimo jedan cookies. Čekaj, nemoj da je gaj. Vidi, brate, dolazi li kuša, ono, hoće da me reši, ono, brate, tada Kerry, protektaj me, ono, brate. Dobre, nemoj, brate. Uzeo si miniona, bar. Pa batu za golda, ono, šta hoćeš. A zašto ljudi, znači, ovak puca batu na minione, ovaj. Da, troši manu za džabu. Nice, jedan igrač je izašao, čovječ, okej, vratio se. Naši, bra. Znam, brate. Ne treba ono da se hajpaš, naši igrači izašli, ajmo šir neki. Ajde, napadni, pa. Ajmo ovako, koji fail. Baš je fail bio, brat. Ne vredi moraći baš full AP, ono da kerijam, brate, ne vredi, vidim ništa, mogu da kerija, ono, blind stoji, ne farma. Ali bukvalno nem podlogu, daš podlogu. Opa! To neš bilo, a? Majku li imam poju. A bar, kako uvijek ti baca. Šta podloga je? Znači, odrekao sam se podlogi, ali neće iskerijati, znam, džabe podloga, džabe sve. Znaš koliko lakše. Vidi, brato, pa hačenje na višem nivou. A gledaj, znaš kako ih istroliš? Imaš ku neko. Pa imam, ali šta kad ću za često... Da. Čekaj da izađu i onda napadne. Da nema smisla. Radi. Evo gledaj sad.
Pa hoću radit nešto. Ajde nju, nabodi nju, imam. Pogodio sam je bio sad Q jedno. Juuu, a prošlo je bilo Q. Hoće da me reši, brate, vataj se, crte. Nemoj, brate, ja stvarno bekon, oba dvoje, mislim ja idem, neću umre. Dobro, no baro kad umreš, ja nisam kriv. Tu ga je no baro. Pa bukvalno umreće liko. Ovo je Kasadin, ja ne znam šta radi, koji put se disconnect. 0-2, ono. Bruno, umrećeš stvarno. Umrećeš, brate. Dolazim da ti help. Hoću reći za kisan kill. Razumiješ? Imam tu neki skince fura, ono za eš. Nikad čuo ono za skin video. Ajde ostavi, pusti se. Pa evo brate, neću me bahati. Ne pušaj, stani tu negdje, da bi došli ovdje, gdje sam ja. Razumeš, ti stojiš tu, oni će ići se prema te, farmaj. Uuuu. Oka, brat, da sam gumpan. Ba, sad se otkrio, bukvalno, ono, sad si nubic, pa da. Evo, brate, skoro sam je rešio. I? Znači, rešio nisam ni kupu. Ok, znači sad stižem da ti iznesem ono u game, lagano. Koga će izneti, brate, nisi game jedan u životu. Još ranked, braćo, gazimo. Znači, ono bez zeza, ranked, ono, solo plays, bre. Sad im piše jebane Wi-Fi. Poljaci, najluđi likovi, igrici. Imamo dva. Brate, ono, likuša me secnula, ba. Znači, 5. level da uzmem, da se smije malo sam farmu, brate. Zašto, brate, mi skočan ideš napred da vidiš da sam bacio evo. Nisu mi jasni. O, ADC, ajmo ADC. Ne može ADC kad je ona puno skida. Pa bato, šta ona skida, gledaj. Ajde, brate, ubit će me likuša. Vata, helac loši jebote. Nisi ni Morganu ni mispo bukli, ne mogu da verujem. Ozbiljno, bre. Bukvalno, sve sam uradio, pata ništa. I još sam strip ulti da imam, ono, nemam ulti, ne znam zašto mislim da imam. Bullet the smoke, right one time. Ok, brat, ja sam loš. Lucky clicker fucker. I fuck this bitch. Šta priču naša, gle Mundo se nešto bahati. Dječko je ono... Kako ne stao? Hajde! Bruno, helpaj, brate. Brate, nisam je tu, nisi tu, evo te, bar, umreću. Mundo se neš bahati, ono, to mi se ne sviđa, vidite. Ajde. Nice. Ko je profi? Kakav Adekeri, bre? Adekerija nema na mapu. Ma, ajde, beži, bre. A jeboj. Imam je sad, dožiđiš? Ajde. Nemam priliku, ono, da je ubijem, brate. Timo. Lol. Kakav flash. How bad, a? Ajde. Evo ti. Bravo.
Brate, naš čekalo uništava game rišti. Bukvalno puko flash za džabe, ono, hitao kub, sutra malo. Ali ajde ćemo da kirijam. 2-1, znači na rankedu okej smo sad. Ja ne kiri, ajde fura se, uzima 1 kilo, ono. Rećemo da se popravlja malo. Da, nezgodna emisija, ono, a i tipo ovo su bronze, brate. A Kali se zove Karukiro, brate. David Winston, Skitelski, Kill Me You Can Try. Kako jadno nik, ono. Zamisli se Kill Me You Can Try, koji kompleksi, ono. Max. Bolje nazoveš se Lucky Boy, ono niko ne zna ni šta znači, nickname. Makar misli da imaš sreće u ono. Bukvalno. Da si Lucky dečko. Ma to je taj bre Lux koji predikt imam za oku, znači osjećaj ono malo reći. Vidi ja suo, beži ba, vidi brate, helpaj mi ono. Ne vredi druže, ubij ga jebeno. Majko im ludu, poljubi. Odlazi. Ajde umri, brate, vidi ovo. Nice, glava je pala, brate. A što je to, ljudi, gazimo glavu? I 2, pa dobro uzimam, još malo ja kad dolazim sa CSO-ima ovim, znači bilo bi bolje ono, iskreno. Ali nerviram, Mundo 3-4 put dolaze, on je džungla sa Fleetwoodkom, Mundo ono. Probao sam loše, braću, ja ću odmah reći. Znači ako nešto ne znate, ono bacite u komentaru. Mogu snimiti klipove, ono da vas nešto naučim, Challenge. Sam pišite kojeg čempa hoćete, ono. Sve ću vam reći. Ali bukvalno, ono. Ali ovaj PUBG je došao, da tako se izrazim drugi put, ono, moram malo vadić neki roknuti. Tripujem se, da. Znači, bratić je lepo, je 49 farme, ono, brate. Pa šta, nema ni misli više, pa... Ali nešto nisi indijanac. 2-1 ima, bože moj. Ajm na Yasuo sad. Nemoj bar. Aj 4 danje, bre, da mu pokažem. Da, napade. Pa s čim da je napadam, ono? A čemu ovo buraz? Evo je ba, lovi je. Čemu ovo buraz? Ajde, vija. Nećeš ti, ja ću, brate, ono. Evo ga ja su odruči. Joj, brate, čadonije. Čekaj. Čekaj, stvarno mislim da sam glupa, da ću ostati, ono. Beži ti. Kako si jadno da pale. Odmah trče kroz... Kako su oni igrači, brate. Ja ne mogu, ja sve kad ih vidim kako igraju. Toliko se užive onako, odmah mislim da će kill pasti, da u njihovom, no. A, cvrc. Bježi, sekice, ono. Tek zagrejava motiku. Motiku, brate. Pršti sve, ono. Kitovo sam je bio. Ajmo. Braće, lagano, rešti game, bre, Timo. Moram malo odekirija da ishapam, znate. A ba, kse mi one kilove, bre, indijanci neki imaju. Sam bato, za njeg sam ti pokupio. Ajde, neću, bato, pusti se, samo malo da ih istripujem. Wow, gledaj, Mundo je neki došao, Mundo baca neki genkove pršte, bato. Beži. Od koga? Od Munda. 3-3 je lik. Ajde ovdje dođi ga na mami ako bane sad. Okej. Ništa. Brate, ima 1000 goda, evo ga Munda, evo ga. Bež. Kako sad onda je? Ne, ček na pečurku stavi, vidiš koliko su glupak. Okej, ti ima trojih, ono,
iskuliraj. Sad koliko su oni glupaju, znate, gledaj. Ne svide ulti Adegeri. Znači, Adegeri se uplašio kakav sam ulti bacio. Znači, pelo ono max, brate. Nik ne vredi, povuci se, brate, backdoor. Ajde, nemoj se povlači. Niko neće backdoor, niko neće da me kepa, ono vidiš. I šta si ti dobio sad? Evo. Umreće mis. Okej, ono ovdje se... Vidi, joj, ali ne volim ovo njegov stranje. Ne vredi, ja se moram povući, makar ovdje za... Ode planting, lagano. Normalno da ode burazer, ono. Brat, imam 2000 golda, ono da završim aten da ti S iznese. kim igramo, brat? Strašno, že si mi uzi 2 kila, 3. Imaš 5-3, opustiš se, šta kao ono tripuješ. Da ti loš. Znači sad ću ti support iskirijati. Pa ade keri, ja da ti se lepo rekao. Brate, ne znam koliko ga ono kerija. Odu ja s ovog brata da rešim. Rešio se sam po taveru. O supportu. Izdrži nije support, tu vraća se brzo, odu pokupiti kill neki. Pa ne može. Mikuš ima više move speeda. Od mene i tebe zajedno. Vidi, pa si vidio gdje mi skočimo, brat. Aj na morg, na morg, na morg. Jebe mu, brate, mater mu jebe. Uplašio sam da ću umreti, uplašio sam da ću umreti. Da ti tripuješ, što radi Jack? Spuštaj na džubre jedno. Vidi ga, retat. Ajde, bat, ovo sam slučajno, stvarno mislio sam da ću umreti, čoveče. Ne ti skill. Ja ni blizu smrti. Sad ovo je kao previše mahačenje, ono bukvalno. Brat, ja sam mislio da će lik umreti, rekao ajde uradimo nešto da ga spasemo, ako već može. Jesi, braderu, je spasu si mi da ne uzem 2 kila. 2 kila. Jedan ako je pokupio. Ajde! Vidiš, burazer, još jedan. Pa šta kad ne možda ga ubiješ, brate, stanove, ono. A tamo da moj ulti ubije, bukvalno, normalno da će pokupiti kill, brate, ranked game. Tako je bitno da se vina. Evo viš, gledaj, ovo, opet je ona stanovana. I ti smrtao koji ja reši, bre, nisam vidio Panteona s leđa, bukvalno. Ne znam kad je došao se lik. No, vidimo ga da kerija, lava, no, brate, skoro uzu kila. Mogu sam double naći skoro, ali nisam. Bukvalno support nosi, braćo, ej. A šalim se, dobar je da keri, nećemo ga veđati. Mada mogu bi malo još farmati više, ono. Odu na to, brate, da helpam, brate, iću. Umeri se, brate, i sjećeva, znači lik, ono, prso, Šta si rekao? Oh my god, ne možeš ti ja ga zaustaviš. Pa s čim, brate, kad je lik ošuren 400 gradio. Ne vredi, juuu, koliko je brz spacao. Evo ti kraba. Ajde, Nemoj, brate, dođi ovdje uzmi. Pa, čekaj, brate, krabica, ono isto da vidim. Evo, brate. Ovdje je Drake. A nebitno, 6-3, znači support se fida, support će izneti game na kraju, ono, bukvalno.
A znaš kako, to ide se... Ne, evo ga, umro je, bato, nismo ga hitali, umro. Ne možemo solo raditi, je. Vidi baron bato, nešto krvari. Nemoj, brate, ovi dolaze da taj. Bruno, vata je Pusti, tad. brate, i beži. A što si? Pa nisam puknuo. Dobro, nisi. Kako laž rade Kerry, kao što si puknuo, nisam ni puknuo, jebo. I sad ti ideš, neko će ređe me ubio da. A šta, brate, recite mi Kerryjam, ono, aj reci u video. Pogledajte skoro, evo. 6-4-5, 6-3-5. 32 CS-a. Odakle mi ti CS-ovi, pa ne znam. Kas. Koji kilove, ono, iskreno. Ali sutra malo, znači, Kerryjam bata, ono, ne znam koga Kerryja. Najbolji sam u cijelom timu, bukvalno. Ceo tim, ono, ponosan na mene. Koji je range, ima se 5 ruka, Dark Harvest. Niko igra s Dark Harvest. Šalic, najbolji bilje stvarno s timom. Ajde, brate, pa ono, što se djuskamo, što ga... Ja ne mogu da verujem. Što ga... Pa brate, šta da uradimo, ono, bukvalno ne mogu, vidiš, mogu ovako da ga zaplašim možda. I vidiš, popučim kurac na kraju. Ajde, mis bar, što beži? Pa brate, šta da radi? Pomozi mi, Bruno, a? Ne mogu bar. Sakri se, ne? Sakri se. Nisam se... Pacam skede Kerry, ono, Kerryjam ga ostavio. Vraćam. Jebi ga, brate, ono... Bukvalno kakva zonija, kupujem Void Staff i poslije toga ću vidjeti šta još pošuno. Hard Kerry polako kreće, ani ne znaju momci. A šalim se, dobro je da Kerry pobjedio, vinamo, ono isti skor imamo 7-4-7, brate. Jel možete verovati? Beži. Malo se potakne na ćošak. Sad kreni ka vam da bežiš, nemoj još tu. Probaj da dođem nekako da te spasim, ali to će znati da si tu. Adeš Kerry, konstantno tako. Umre u bušu, a dobro, ono što sakrio. A brate, Mundo, ono, s ovim debil. Predikto ga lik da je u bušu. Zamisli Mundo, predikt baci. Gledajte sad kako se gađa sa Q, ono, s nekih 400-500 metara pogoditi. To je jedan bat. Ti dođeš, oni mrtvi su. Nije gledaj bat, ovo ja kupim kilove sve sad. Ne znam šta mi daje brst još. Onda idem. Vidiš? Skoro sam ubio Panteona. Ali ne mogu solo, razumite, ono, ti me ne prati, brat, ne prati. Okej, ali ono, Buraz, znači, Yasuo nafida. Kako, koliko nafida? Pa ono kao 9-5, on je jak, to hoću reći. I glava će uzeti, jebo maj, gledaj, kakav ti što onda. Ljubavi poljavi nekako. Brate, ne znaš što se dešava, ono, nemojte, bre. To popravio se dečko i on koji ono imao probleme, ono. A gledajte koliko ono... Gledaj, ovo 5 njih je došlo, brate. Evo ga. To je to bre, support bizne opet. Ajde bre, ja ne sumnjam u svoje Q bre. Gledaj koliko glupa, ono od 1 do 10.
A je, brate, ja smislio on je preko, ono, pa ja nisam iskočio udar, brate. Isto, ja sam se isto istripao, znači. Ajo. Džadu vatam odmah, ono, džadu, nogu. Džadu, brate. Nogu crtu, kako hoćete. Još 15 godina kupujem deo, ono, bukvalno, ono, ne daš predobar game. Mislim, zna se da su porke real, ali... Šta hoću da kažem, bitno je da vidimo ranked. Pa je. Ma da ono, ne znam šta bi još mogu uzeti. Jeste. Lol, brate, pa što fajtaju? Što se fajtaju? Ja ću probati da ga stilujem s ultijem. Bukvalno kakav retardan Kali. Bože. Pa Kali, sestra. Pogledaj ovo, brate. Vidi ovo, brate. Koliko ulti? Mogo sam krsati, Drake, nemoj da bi išao jes, druže. Znači ono iznećemo. Šta kao jes? Kakav surrender, bar. Tu ja so smara. Dođi, brate, molim te, ja štekam u bušu, dođi da ga rešim. Pošto je glupo, ne znam ni oha sakvi da baci. Ček sam izubio. Evo ga. Joj. Stvarno misli da sam toliko glupao, ono. Znači, gledajte mi skočem. Brate, ferao sam opet ulti, brate, ono, sorry, ne znam šta mi dešava. Stvarno ne mogu da pogodim ulti, nije da nešto. Znači, opet su ploče, brate, kad niko neće. Bukvalno, druže, ja ne znam kako ono mi vinamo. Ne kako mi vinamo, nego... Ne, imamo ovaj ranked. To da kažem, imamo ranked, ono, samo što je ovaj malo lud. Mislim, i kad Sadin se povratio što je bio lošo, ono, to je ono respekt. Znači, moj bruba, to... Što nisi krcao sku, brate, šta radiš, ono? I svi u flash, brate. Guard flash, ono. Level 1000. A Sadin glupa, brate, kakav glupander, ono, sam ljudi krsa, brate. Ali jebi. Znači, ja Keris popravi evo 9-6, ono. Osim 11 asistova imam, znači nije stvarno da sam krsu sve kill, ali 8 sam pokupio, a imam 11 asistova. Što znači ipak puno ono krsa. Znači koliko to neki post, 90% sam krsu killova, tako? Da. Kasadin je pao. Napiši kako ga Kasadin. Aha. Pas. Please. Luden, Moramiko, ono, ovaj je dobar, novi. Brate, Jasu napisao, a nije ništa, mislio sam da Jasu napisao nešto ovako, kao da zna. Znači, brate, ja čekam ovog Jasua, ono, znači, bacimo ovako, to timom, prava pečurka je baš bila ovaj jutro. Vidi, už proći se. Tu ja sam ubio negdje na midu. Nadam se, braću, da me okej čujete, to nisam rekao, ono... Da, ono, zezao mi. Bio je zezao nešto mikrofon, onako baš je, da kažem, ko basta je putio, duboko je jako kupio ovu... A zvuk, da. Zvuk spoljašnji, to ono bio odvaljen, to gradio, znači sad je normalno. A ja sam malo isto promukao timu, dolazim, ne mogu pomoći, 5 je vijaju, brate, iskreno, 5 je vijaju, ono, ako bude mogo doći, ali ne vredi. Ali mis buraz ulta me, brate, ono sranje. Da, ulta, da Keruša da bi pokupila kill, lol. ŠTF.
Al Jackson. Znači, bukvalno, no, nisam nešto... Ovo kućno vinam ovaj tanket, brate. Šta radi lig? Ajde! Vredi, bre. Ajde, opušteno je ovoga šil neki. Gdje je moja rekeri, brate, živ? Gdje je moja DC? Na topu, a? Ajde, koliko mene bura zgađa ovaj minion. Opušteno, evo, dolazim na ovog, Yasuo. Ne multi. 11 sekundi. Mrš! Tebe kako mi ne ide ono nekad nevjerovatno. Opušteno, iskuliraj se, ome, dolazim na Yasuo, povuci se samo. Povuci se. I što on misli da će dobiti win dvolom, ono, pobeće malo. Ja mislim da znam da znači mnogo sam ljutan, maks. Nije ni u bušu, pobegla lik, ne vredi. Da li mi vinamo ovo stvarno? Evo ga, Yasuo opet doći, čekam ga. Tu ja ga stanujem, verovatno odavde. Ako ne fe... Ajde, sad. Oh my god, bro. Bež, nemoj hoći da ti trepuje. Hoću da ti trepuje na njihov tim, batu, znam lol igrače, vidiš. Panteon ulti, ono. Sad ću ih stanovat. Ne vredi, Panteon beži. Ajde sad. Barem ulti neki. Tako je, Akali, srce moje, sam ti uzmi sebi ti doveće. Čekaj sve. Mora se kesati. Bukvalno, ali stvarno kesaju. Da, i ono pušaj ovaj. Ode board, brate, mi vinamo game, ode lej. Moje sine. Kakav game. What the hell, bre? Ajde, stiži ga. Vidi, pa stanovo sam je majmunčino mala. Bukvalno moram se tako izražavati. Braću, vidjeli ste koji stan sam pogodio, onako. Flash i stan, on majmun niš nije uradio. Daj, R njegovi, onaj, ko moj stan. GG misfortune, ono. Pa ne, ono, nije ništa uradio. Bukvalno kradu killove useless, ono. Vić, ovo bato kills KS, ono. Ne, brate, ono, ja uzimam od sad killove. Samo adekeru dajem. Vovr, te Panteon opet dolazi. Gle čurke, to adekere, idemo na njega, beži. Bruno, ima ih baš puno, od vamo dolaze, njih 4, ono. Ja sam bio pogodio stančić. Evo ga, vidi Akali. Ali ja mislim da ne smije doći. Pa će vam vada ako imaš ovdje iz... Ali sam failo, brate. Teški fail je bilo moje. Znači ovdje gledam vision, ali ništa, ono nemam. Ajde uzimam. I ovdje nekako ne uvučem.
Neće da dođe. Da, bukvalno se plaše. Pa nije vitlaju Akali. Usto neđe. Uzeli su ovaj red. Kako zove taj vart bukovi? Oracle Lens, da. Oracle Lens, da. Brati, ja od beka. I da braćo, ne zaboravite svi da smešujete like, share, subscribe, uključite naravno to zvonce, hvala vam na tolikoj podršci, očekujte uskoro novu epizodu Minecrafta, to je 100 dana. Nastavimo serijal, bacite svi like i komentar na njega, podržite ko prošli, mnogo ste puno podržali, stvarno svaka čast, nastavite samo braćo i mi ćemo nastaviti sa Minecraft serijalom. Znači, to je Mundo. Da, znam, video sam. Kad bi ga namamio, ono, ne, oni rade, Mundo štiti Drake-a, ono, brate, kako ne kontate neke stvari. Gledaj ja so koliko glup. Nije glup. Beži, bat. Ajde, brate, pa ne mogu ja, druže, da te kerijam uvek. Timo. Iskulira, čuj, ja su blizu. A neće ja se dođe. Pa ne znam, vrlo moguće da hoće on. Brate, jel oni barona rade? Ja mislim, bukvalno mogu raditi. Pa Mundo ja su mogu, ono, zato i pitam jel rade. Da! Au, brate, kad sam znao, ono. I dva su pukli, njih dvoje što su uradili. Znači, nema barona, već dva. Ajde, imam. Kako ti krcao, brate, a nisi ti bio, mislio sam da je Timo tu. Gledam kako Timo neko krca kill, rekao ju. 20 asistova, braću, support jer ja znači na rankedu, bukvalno. Kad sad imam sve kisa ovih 18 kilova. Da, bukvalno useless lik, ono dođe kisa, brate. Timo, tu ti pant, ide polako. Od na reda, odi da ti dam reda, brate. Boj. Znači, ono vidite, ipak mogu da iznesem, nisam pička ispao. Dao sam mom supportu. Dobro, beži. Dao sam mom da carry u reda, ono. Ko pravi support. Evo vidi kako hoće papčić da se nakrsa. Jel bi kilova malo, a? A znam ih, ono braću, stvarno dugo lolegram da sam naučio onako baš igrača, onako kako koji funkcionišu. Vi to, sad slow. Ajde, brote. Ne mogu verovati to. To je ja. Mundo, brate, Mundo. Prejak, ono, baš tank, ono. I on je full papir, Pa da, zbog ultija, ono. Au, brate, zašto Lux tanka Taverom? 5 tank tempova, ono. Odu back, braćo. Stići, Mundo.
Survival lik jer sam ga ja spasio, ne znam zašto. Nemojte me pitati, ono, bukvalno. Koliko sam ih raznao. Orbeck 3000 goldi, 11, 5, 22, ja imam i moj AD carry 12, 7, 15. Dobri smo, stvarno, ono da nije kisoka sad, da nije krtao. Bitno ono ranke da se nije izgubite to. Pa brate, ja sam full, kontrol sam da prodam ovaj support item, pošto realno nisam više support i da uzmem Rabadon. Bio sam support, Ne. Čudni su mi novi item. Dobri su, ali kad malo skontaš i shop i sve to, zapravo ima jako dobrih itema. Šta sad radim, brate? Ulti mi oko 1000 damage-a skida, bez Rabadona. Rabadona, kako se nazivu? Rabadon. Viš? No, ovo je baš bio fail veliko. Zašto ide napred ako baciš šer? Koji je to glava da ideš napred ako baciš šer? Mundo. Dolaze ti, brate. Opusti se, idem ka tebi polako. Bruno, nemoj izlaziti. Kako te znađu, brate, ono? Ne znam kak sam kas, stvarno. Pa što se fajtate, druže, sa Drakeom i Mundom, brate. Vidiš kak sam znao da sisa, da izvinete tu, ono. Predikt, braće, predikt. Ali mislim, mogu ja flashati, da ga stanujem, ali nema vajde, ono. Nem ku, brate, nemoj zbahatiti. Uvodem inhibit. Kako sam ih pogodio, bre? To je to, braće, znači lagan. A vi za ovakve gameplayeve, znači, udite like i ono, komentarišite se želite možda vidjeti, možda vam baš ispunimo nešto. I uživajte, nastavite nas pratiti, budite sunčani i veseli i to je to, ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!